Jutro svima, dobrodošli u drugi dio mog videa spremanje za more. Danas ćemo također snimati vlog. Ja sam malo preustala, napravila doručak, reklamirala Orligal i to je moj najbolji proizvod, ja stojim za njega. I sada vodim Joki u vrtić i idemo na šminkanje i frizuru. Ja i Peć imamo neki događaj. Ispratite šta radimo danas. Ako ste gledali moj jučerašnji video, mogli ste da vidite da sutra, popodne, idem sa Milisom na more. Vodimo sa nama Jokija. Peć i Megi će doći naknadno. Kupila sam u tonu stvari. Danas treba da ih pakujem. Nisam spakovala ništa. A istovremeno se spremam. Večeras idemo na neki 18. rođendan. Peć je insistirao da moramo da idemo tamo. Idem za čeku luda i nezaboravna zabava. Tako da ja sam show. Očekujem me show. A u isto vrijeme kuća mi kod mi je ne pala atomska bomba. Nego da su bili tu ratnici apokalipse. I kao što možete vidjeti, danas moja prva stanica je šminkanje i frizura kod moje drugarice Elme. Ja nju mnogo volim i sam što je dobra drugarica, ona je fantastična i šminkerka i frizerka. Tako da ću sa njom sada da popijem kafu i da opustim svoj mozak. Nekako kada sam lepa, ja tako zračim i osjećam se da sve mogu. A kada izgledam sebi kao da sam izašla iz đubreta, tako mi dan prođe, tako da to definitivno nećemo dozvoliti, nego ćemo se sad srediti i nastavljamo dalje. E sada, naša sljedeća stanica je ta da kupimo Jokija, bili smo i Peća zajedno na ručku, uživali i sada idemo i njega da vodimo da se šiša. Rekla sam da mi Joki u nekoj depresiji, nešto nije ok sa njim, malo mi je tužan, ali verujem da će ga more izlečiti i luda letnja zabava. Tako da, curice, spremite se, stiže Joki, Koki, glavni Dasa, glavni frajer, mi tražimo snajku. I pre nego što krenemo sa pakovanjem, ja moram da vam pokažem ko je to meni stigao. Gde si, Megi, kućo stara, kako ti je bilo na ekskurziji? Dobro. Jesi li se zaljubila? Ne. Nema ove godine 20 simpatija kao prošle. Ne. Prošle godine me Megi zove svaki dan, ja sam se zaljubila. Jako dobra prilika, momak iz Beograda, uspješna familija, je li tako bilo? Ne. Kao da se udeš? Ne. Ne laži, Megi, što ti je? Ne. Nego kako je bilo, da čujemo? Nikako. Zvala si da kažeš da se nisam zaljubila, jel? Da. Da, da. Čekaj bre. Mama. Stani, pa nećemo još. Da, bilo i ovo. To su Jokijeve stvari, sada će da ćemo i tate da čuva decu. Megi smo pokupili, a ja ću vam sada pokazati neke nove stvari. Dobro, neće tebe da čuva, tebe će da čuva mama. Ja ću vam sada pokazati neke nove stvari i stao mi je mozak. Da, i dalje sebi ništa nisam kupila, ali stići ću. Torba moja Dolce & Gabbana mi stiže večeras oko 1 ujutru. Tako da očekujte premijeru i ispratite rođendan na kojem idemo, kako ćemo se tamo provesti. Ba se pitam. Prije nego što krenemo sa stvarima, tu je jedna torbica da vam zagolica mašu, ali Megi je nama donela neke lepe poklončiće. Megi, šta si nam to kupila, djeca? Evo, ovo je za Jovana. Oj, pa dođi, Joki, dođi, primiš poklon. Pa možda, ovo je igračka, ajmo da vidimo šta je u ovoj kutiji. Dobio je jedan magnet. Da vidimo kakav je Joki dobio magnet. I jao, Joki je manastir tumane. Izvoli magnet, idi za lepi za frižide. Ti si bezobrazan, bre. I diplomu za najboljeg brata na svetu. Jao, izvoli. Pa ti si dobio nagradu. Tu piše Jovan je najbolji brat na svetu. Jel to istina, Joki? Šta imate da kažete? Da vidimo šta je mama dobila. Magnet pomeranca koja je. Jao, kako je lip. Dobro, šta još? I da piše, mama na svakom mora da piše. Dobro. I ja sam dobila diplomu, hvala ti ljubavi puno, Aleksandra Subotić, ja sam dobila za najbolju mamu na svetu, je li to tačno? Je li Joki bre? Jeste ili nije? Jeste, čim je Megi dala, jeste. Tu je za tatu. Hoću polako da bi peci mogla da dam dom i ono. Da mu vrati, dobro, da vidimo šta je dobio tata. E, za najboljeg super heroja tatu na svetu. Ja sada znam da bi Joki volio da je dobio novu, ali ovo je za tatu. Pa tata je super heroj. Jeste, srećemo. Peca je dobio magnet. Peca je dobio Putina. Od kad Peca voli Putina? Od danas, a?
Lepo je, baš je lepo. Sačekaj. Tvoj magnet, evo sad ćemo naći, ajde, sam ti ga dala. Nisi. Dobro, naći ćemo. Ovo je za dedu, ovo mi je... Ovo za dedu, znamo koga je dobio, prepostavimo. Ajde, vidimo. Sani, naći ćemo. Dede dobio dva magneta. A ste vi dobili jedan za porodičan. E, hvala ti, izvoli. Tvoj magnet. I ovo je za Vuka. I Vuki je dobio, super, da vidim. Najboljem dedi na svetu dodeljuje se Karađorđe Subotić. Ovo moram da napišem. E, važi. Ajde ti to taman... Sada magneti. Da vidim. Ti to Megi taman popuni, sada deda će još malo da dođe. I kuca. Pa da, to su dve stvari koje deda najviše voli. Putine i životinje. Da. Idi popuni taj, tu diplomu, a mama nastavlja dalje. I tako nam je, dragi moj, moja Megica podelila poklone. Mislim da će svi biti fantastično... Srećni i oduševljeni, ja sam sad htjela da kažem svašta, nisam rekla ništa, ali htjela sam da kažem da je jako lepo što je jako pažljiva i što je definitivno mislila na svakog, a to ste imali priliku da vidite. E sada krećemo sa pakovanjem stvari. Juče sam krenula u shopping, ali shopping nisam završila i mislim da ću sa pakovanjem završiti sutra pred put, jer nažalost kod mene uvijek ispadne tako da se sve radi u posljednjem momentu. Potrudit ću se da spakujem makar dete, da spakujem makar Jokija. Tako da, i da se pohvalim sa nekim stvarima. Nešto da vam pokažem, rekla sam večeras mi stiže ta ekskluzivna torba za plažu i ne mogu da dočekam da dođe. A pre nje to je ova preslatka roze crvena sandbar torbica. U manjoj veličini, znate svi, videli ste u mom prethodnom videu da imam onu veliku. Evo, ona velika mi je dobra za peškire, ali pošto sad idem na te plaže da se peškiri dobijaju uz ležaljku, mislim da nema više potrebe za tako velikom torbicom, tako da biram ove male. Ja sam uglavnom takva da ja kad idem na plažu nosim jednu fancy torbicu, da nosim pare, novčani, karticu i slično, i nosim jednu ovakvu torbicu da pakujem kupaće kostime, kese, dečije one krijeme za telo i koje kakve budalaštine. Ova torbica mi je slatka i naručila sam je iz Beča preko personal shopera, mada vidim da ima sad i kod nas u Srbiji. E, kupila sam također sebi jednu, da, rešila sam malo da vam pokažem svojih stvari pre nego što krenem da pokazujem dečije. Također kupila sam sebi jednu prelepu žutu haljinicu. Sad čekajte da pomerim ovu kameru da vi lepo vidite kako to stoji. Također za more, mislim da je prava letnja, lagana lepršava i da će na mojoj figuri stojati i više nego fantastično. Čekajte. A nema to, ne vidite to dobro dok se ne obuče, mada vidite da lepa je, stvarno je lepa. To je također jedna roze koju nikad nisam nosila, sem što sam se snimila sa njom. Isto ste mogli da je vidite, to možete i sada da je vidite na jednom od shortova na mom profilu. Prelepa je, na njoj je, pokrivene su grudi, ali golo je sve ostalo. I kratka je, i goje stomak, i može da je nose ljudi koji imaju savršenu figuru, a ja mislim za sebe da još malo imam takvu. I nema šta što se tiče mojih stvari, to je za sada to. Snimat ću vam ih sutra kada se budem pakovala. Sada prelazimo na Jokijeve stvari, dečije, i krećemo sa pakovanjem. E, ne, lažem. Tu je i jedan kupać. Kupila sam tri kupaće u Calzedoniji. Iskreno, meni su moji kupaći, čekaj da je dignem u kameru, uvijek bili nešto bez veze. Ja nikad nisam bila oduševljena, nikad nisam našla za sebe taj neki savršeni kupaći. Jer ja želim da to ne bude glomazno, da ne bude teško, da ne bude neke previše jake korpe, a da se sve drži savršeno. I svaki kupać, mada ja sam kupila sve u manjoj veličini, u ovom veličini, koji sam našla u Calzedoniji, doslovce takav. Imam jedan zeleni i jedan bordo, oni su isti model, i kupila sam ovaj beli s etiketom. Mislim da vas komplet izađe oko 8-9 hiljada dinara, ali verujte mi da vrede svaku paru. E sada, jedino što je specifično za ovaj beli, jeste da sam tu malo činila peci i kupila ove malo polubabske gaće. To ne mogu kažem činila peci, ali moj peca to tako voli. Tako da malo dovoljim sebi, malo njemu i srećna kuća. Idemo da pakujemo decu, ne smijem više da odugovlačim.
sada, kao što možete vidjeti, krevet mi je pun stvari sa etiketama, ali ja vam mogu reći da sam ja mislila da sam više od ovoga kupila juče. Moram reći da ponovim shopping za njega ujutru. Što se mene lično tiče, ja deci, ne znam, dakle, ajmo da krenemo od početka. Odavde. Ja volim deci uvijek da nosim nove stvari i nekako stare stvari nose neku staru energiju. Stara energija je stara, samim tim i nije dobra. E, mi hoćemo novu energiju i nove stvari i nove lepe događaje i novu sreću. Ovdje imamo jednu Pikachu pidžamicu koju sam kupila Yokiju, kao možete vidjeti. Kao što možete vidjeti, u pitanju su šortići i majčica. I također tu jedna ovako crveno roza, ja ne znam koji je ovo bojak. Neka fluorescentna pidžamica za spavanje. Ja lično nemam taj kompleks i svom dječaku volim da nosim šareno, volim sve boje i ne delim boje na muško i žensko. Vaspitam ga normalno po našem balkanskom mentalitetu, hajde tako da kažem, u duhu. Znači da bude sutradan pravo muško, ali da nema neke te seljačke, po meni lično, seljačke stavove. Kupila sam mu jednu kompletić trenerkicu u slučaju da noći zahladne. A ovdje imamo presladak šortić za kupanje i još jedan peškirić. U pitanju je peškirić sa kapuljačom, tako da kada dođemo na plažu, ovo samo prebaćemo preko deteta i dete se suši celo. Ovdje imamo jedan Nike kompletić, Just Do It, isto šortić i majčica. Ide plavi ovaj gornji deo i naravno crni šorts. Od njih ne možete ništa ni bolje zaočekivati. Tu nam je jedan ovaj košarkaš. Kako se zove, Jordan. Tu je jedna Jordan trenerkica, plava. Pošto moj sin plav, ja njemu volim da nosim plave stvari. Također ovdje imamo još jedan duksić. E, sada imamo dosta kompleticija, šorcići i majčice. Evo je jedna majčica Miami Heat i tu je Texas šorcić. Tu nam je također i ovaj zeleni kompletić. Verovali vi ili ne, ljudi, za 300 euro sada u Zari možete da kupite, što se kaže, Boga Oca. Baš je sve, dobro im je rasprodaj, onako sve za džabe. Ovdje imamo jedne ove, kao trikotaža, šortić i imamo jednu lanenu košuljicu. Jako je slatka, simpatična, takve voli da nosi njegov tata, tako da i ja njemu kupim takve. Ovdje imamo šortić, evo ih i Pikachu gaćice i jedne papučice za plažu. Ja najviše volim za svog sina košulje. Lično obožavam košulje i volim eleganciju, volim kad ih nose muškarci, tako da ovdje imamo dvije onako lepe, slatke košuljice. A ovdje vam je jedan od mojih omiljenih kompletića i definitivno najlepša boja, Kajsija. E, sad ćete da vidite kako izgleda i ova majčica. Evo je majčica sa ovim lijepim portofino, Malfi i Capri slikama i lep šorcić. Naravno, ovo nije bilo u kompletu, ovo sam ja samo ukompletirala. Tu nam je još gaćica sa ovim smilićima. Evo nam je jedna kapa, evo nam je druga kapa. Evo ga parfem. Ovo je Bade Mantil, isto sa kapuljačom i nekim cvetićima sa strane. Tu nam je još jedna košulja boje cigle, ovo je Milica birala, nisam ja, ali svakako mislim da ćemo staviti fantastično. I jedna majčica sa cvetićem, također tu je i ovaj lepi šortić, malo mi je on debeo na dodir, to mi se ne sviđa, ali ajde, nosit ćemo ga uveče. Imamo još jedan duksić, majčicu sa kučićima, jako je slatka, šorts. E, ova majčica je totalno top, sad ćete da vidite. Generalno što se tiče Yokija, ne planiram da mu nosim stare stvari, nosim mu sve novo. Ono što mi fali, otići ću da dokupim. Mogu vam reći da mi fali još malo higijene, još malo stvari i još malo kupovine. A sa tom kupovinom nastavljam sutra. Sad idem da čekam tatu, tata mi dolazi i gledajte ostatak klipa, što da vam kažem. Tek ćete se šokirati. Zaboravila sam da kažem da dam da malo ove hitere, njega ćemo naravno pakovati u ovaj plavi Louis Vuitton kofer za dečake, jer on je pravo muško i ne može drugačije. Kao što možete vidjeti, sada sam se sredila za taj 18. rođendan, nadam se da vam se sviđa kako izgledam. Usnimit ću se iz drugog ugla, ali sada moram ovako selfie. Čekam Petra da me pokupi, on je otišao po auto, a ja sam došla da kupim čestitku i da uzmem ovu
vrećicu za piće. Tako da sada ćemo malo snimiti taj 18. A pošto vi svi znate da moj peca ne voli da se snima, pokušat ćemo da ga usnimimo kao emisija ona paparaco. Otišao u cvećaru za gospođu da kupi sveće i evo ga sada izlazi. Tako da je to da vidite malo mog supruga, makar ovako kriš. Dobro jutro i vama. Ovog jutra ulazim u drugi dan. Pre svega ovdje možete vidjeti ove prelepe slike od juče da smo ja i Petar. Stvarno sam se oduševila, pa ja nisam i znala da sam juče bila ovako lepa kao lutka. Kao što možete vidjeti, ovdje nema photoshopa ni trunke. I ovog jutra imamo sa nama jednog specijalnog gosta, a to je u pitanju moj tata. Kako si, tata, si se naspalo? Odlično. Ja i ti jedini ovdje kao kokoške u 6 ujutru jedemo. Pa šta da se radi? I to jedemo zrnevlje. Baš mu total u fazonu kokoški. Pa da. Ja se nadam da nismo u potpunosti kao kokoške. Nismo, nismo. Što se tiče ovih mentalnih sposobnosti, tu smo napredni. A za doručak sam nam ja spremila jednu specijalnu ovakvu stvar. A to su ovsene pahuljice, u pitanju moj omiljeni doručak sa jogurtom bez laktoze. I posle toga ćemo popiti Orligal tablete. I danas moram da se spakujem, tata moj će mi pomoći. Na more idem u 5 popodne, 6, otko znam kad, tako nešto. A nisam spakovala, ama baš ništa. I ljudi moji, ja ne bi bila jaka da me ne bi puklo moje prokletstvo. Ja sam prokleta time da svaki put kada idem na put, meni se upali, imam 4 moja zuba u vilici i uvijek mi se upali jedan od tih 4. A inače sam imala full skroz zdrave zube. Peca je došao po mene, pokupio mi iz promenade, nakupovala sam svašta, kofer sam spakovala do pola i jako sam srećna jer mi je stigla, opa, aj! Moja nova Dolce & Gabbana tašica za plažu. Pogledajte vi kolika je ova kutija. Toliko volim lepe stvari. Toliko volim da se delažem u skupe stvari. Toliko sve volim. Jako sam srećna, jako se radujem. I za kraj videa otvaram ovu moju novu Dolce & Gabbana torbicu za plažu. Jej, vrištimo sreće. A vrišim jer bola, jer su mi se opalili desni. Idemo kod zubara, onda otvaramo tašicu. I snimamo kasnije za vas naše putovanje kada ja i Milica putamo sami sa Jovanom, našta li će to da liči. Bože, sakloni, pomozi! Ja trenutno čekam Petra da dođe. Petar je otišao do njegovog oca, a za to vrijeme ću vam pokazati šta sam ja to još kupila. Ovo je moja tašnica. E, malo, kupila sam, moja mama mi insistirala da joj kupim ove trakice za kosu. Zamislite, vide jedno u stranje, a opsovala sam. Žao mi je zbog toga. Ali 1500 dinara jedna traka za kosu. A ja sam njoj kupila dve. Kupila sam sebi, stvarno šta im valja, ove gumice za kosu su savršene, ojša. Kupila sam sebi ove i kupila sam prvi put u životu jednu lepu šnalu za plažu. Ovdje sam kupila jedne cipelice. Sada ćete da vidite kako one izgledaju. E.
Ajde vidim dok mi Petar nije došao da me ubije. Što se tako hvalim, stalno nečem. Vidite ih. Mnogo su lepe, nisu skupe i stoje savršeno na nozi. Predobre su. Sijaju, fantastično izgledaju. Evo ga, Peca, prekidamo kraj. Evo i okice, kokice, da čuje mama. Pedro. Mama je ostala bez jedne polovine svog prirodnog zuba. Tako da mama sad ima tri po zuba. Šta ti misliš o tome? Opiješ moj zub. Kupiš mi novi zub? Opa, šta bi ovo? Či mi kupiš jedan novi zub? Ne treba ići s para. Nemaš para? Dobro, izvini, dobro će mi kupiti tata, može? Da. I sada će ovako felerična i u bolovima da otvorimo u svoju prelepu torbicu. Nakljukala sam se brufena, sve me jako boli i jako sam se iznervirala. Sada čekam Milicu i sada ćemo da vidimo kakva je ta moja torbica. Nadam se da će me makar to raspoložiti jer mrzim kad me nešto boli. Ja imam visok taj stepen bola, ali ne podnosim bol. Znači, ja pijem brufen je majka za mene. Ja znam, ja ovo sad ne reklamiram, nemojte vi da ga pijete, ali to je moj lični primjer. Vreme je da vidimo kakva je to tašnica u pitanju. I sada ćemo je zajedno otvoriti. Kolika je, vi niste svjesni kolika je ova kutija. Ova kutija, Peca moj kad je uzeo, kaže šta si ovo žena naručila. Da vidimo kako se... Joj, kako je lepa! Prelepa je! E, ajmo, mi ćemo ovo sve ovako, malo, sa strane. Ja sam nestrpljiva osoba, ja nijem živaca, naročito ne u ovom stanju. I vreme je za otvaranje. Tan, tar, tan. Joj. Ali nije još vreme. Sada ćemo je, opa, izvaditi iz kese i sada ćete da vidite ovo čudo torbice. Ja ću svoj outfit uskladiti sa njom, tako da sada sa njom putujem. Taran, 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 taran. Čekajte. I evo je moja Dolce & Gabbana torbica za plažu. Preslatka. Preslatka, pogledajte kako izgleda, tu su detalji, ona se ovdje vezuje. I sad moj Petar će da me ubije zato što se i ova torbica ne zatvara do kraja, ali je jako lepa, jako je dobra i meni se mnogo sviđa. Opa, moram da izvučem ovo iz nje, ma nema šta. Evo sada ćete vidjeti kakva je. Mnogo je slatka. Ja sada idem da uživam u svojoj torbici, nadam se da se i vama sviđa isto kao i meni. I obavezno ispratite sljedeći video, kome se mnogo sviđa ovaj video, nek mi pošalje super thank you, valjda sva ova moja muka, svo ovo snimanje će se isplatiti jednog dana. Vidimo se, ćao!